Frida Kahlo. Stopala, zašto ćete mi vi kad imam krila da letim? Ostavljam ti svoj portret kako bih mogla biti s tobom svih onih dana i noći kada sam daleko od tebe. Ništa nije vrednije od smeha. To je snaga da se smeješ i napustiš sebe, da budeš svetlost. Tragedija je najgluplja stvar. Ja nisam bolesna, ja sam slomljena, ali srećna sam sve dok mogu slikati. Ništa nije apsolutno, sve se menja, sve se kreće, sve poleti i odleti. Slikam cveće kako ne bi uvenulo. Preživjela sam 2 velike nesreće u životu, jednu u kojoj me tramvaj učinio kakva jesam, a druga je Diego. Ne slikam snove ili noćne more, slikam svoju realnost. Slikala sam sebe jer sam prečesto sama i jer sam predmet koji poznajem najbolje. Pijem da bih utopila svoju bol, ali prokleta bol je naučila kako da pliva i sada pokušavam doplivati do pristojnosti i dobrog ponašanja. Jedina stvar koju znam raditi je slikati, zato što imam potrebu i slikam sve što mi prođe kroz glavu, bez razmišljanja. Biti Diegova žena je najčudnija stvar na svetu. Puštam ga da se igra braka sa drugim ženama. Diego nije ničiji muž i nikad neće biti, ali je sjajan drug. Pre sam mislila da sam najčudnija osoba na svetu, ali onda sam pomislila da od toliko ljudi na svetu mora da postoji neko baš kao ja, ko se osjeća bizarno i defektno na način na koji se ja osjećam. Onda bih je tako zamišljala, misleći da i ona tamo negde tako zamišlja mene. Nadam se, ako si tamo negde i čitaš sada ovo, da znaš da je istina da sam ovde i da sam čudna kao i ti.